Bratine moje, Instant Gaming i ja vam dodjeljujemo igru koju god vi želite, znači po vašem izboru. Sve što je potrebno da uradite ako već želite da učestvujete u nagradnoj igri, a zašto ne biste željeli, mislim to vam je usput, jeste da odite na prvi link dole u deskripciji da izaberete igru koju vi želite i da ispunite korake. I to je to, buraz moj, prosto i jednostavno, sretno svima. Svaki minut nas nešto pokuša ubiti u Minecraftu. Da li ćemo uspjeti preživjeti, vidjet ćete. Uglavnom, bratine moje, prije nego što i poštajemo, idemo brzinski 3 sekunde challenge, da li može Impe, buraz moj, šta ti misliš, šta može, ti misliš? Može, naravno da može, hoćeš da ja ljudima objasnim? Pa ajde objasniti ljudima šta i kako, razumiješ, šta sve moraju da uradi. Slušajte me ovako, ljudi moji, za 3 sekunde morate da lajkujete ovaj video, tako da je, se pretplatite na kanal i da pritisnete to zvonce. Ako to uspijete u 3 sekunde, u komentar dol napišite hashtag jesam i možda dobijete srce na komentar. Upravo tako, a što se tiče odbrojavanja, odbrojavanje počinje upravo sad. 3, 2, 1, gotovo, ko je stigo je, svaka čast, ko nije, više sreće drugi put. Impe, jesi li spreman, buraz moj, ovo će da bude preteško, halo, brate moj. Joj, hoće, a šta nego, vidiš, imamo 140 sekundi, šone, da se pripremimo, i onda pa, će pa sve to da to. E, može, kako ćemo početi s pripremom, mislim, kad ćemo početi, na to sam ja, pa razumijem. Pa drama, konj, jedan kreni, nešto trebaju dva čoštone. Slušaj, ti jedno, ja ću jedno, znači ti jedno, ja ću jedno, ej, ovo će da bude jedna od najzanimljivijih epizoda ikada, tako da obavezno odgledajte ovaj video do kraja, braćo moja, znači obavezno, ko odgleda video do kraja, neka napiše hashtag beton dole u komentarima, ajmo dalje. Prvo drvo je uzeto, Impe, dokle stigo, buraz moj, aha, evo, ja počeo drugu uzimat, stani, jel nama ostaju stvari u inventoriju kad umrimo, buraz? Ebe, ostaju. Ajoj, ajde požur, pa ja što je već dobra stvar, ali šta ćemo mi da pokušamo da uradimo, znači u tih nekoliko sekundi, buraz moj, da li da možda pokušamo pronaći dijamante ili da napravimo neku kuću ili tako nešto? Impe! Mislim da je bolje da pronađemo dijamante, šta je bilo? Pa što kopaš majmune jedan, kad prije konjuno jedna, a budali je čovjeka. Pa preparam, vidiš, ima jajrona tu, šut konju da mi kopaje. Šuti, ajde, požur, šone, to je to, napravio sam sebi ovaj pikex, idimo, braćo moja, trebam kamen i trebam i onda iron, logično. Uzeo sam 3 kamena, sad idemo brzinski da napravimo taj pikex, znači logično, opala, pa što mene ispitao da ti dam kamen, konju, da nimao sam ja. Joj, majmune, izgubi smo na vremenu, džaba moj, brate, pa ja, vidi seplinga ovde. Impe, a, to je od mog drveta, ništa. Aha, slušaj me ovako, sad ću napraviti 5, znači, taman ima još vremena da se ispeče ovaj iron, taman ima 6 komada, buraz moj, dovoljno. E, super, 3 meni, 3 tebi, e, tu. Jesu. Hajde, bolam, peci se, jebeo te sunce, pa Impe, nikad, e, halo, nikad nisam bio, razumiješ, u većoj napetnosti, već sad. Joj, ja, isto već 14 sekund. Hajde, ajoj, Impe, ko će prvi umrije, ti ćeš prvi umrije, ma ja ću prvi umrije. Neću, nema veze, uzmiti ovaj iron što ti ispeče, tamo će biti. Hajde, jel, bo, tesu, hajde, 4, ne, nećemo ovdje umrije, Impe. Joj, evo ga, šone, krenuo. Jel počelo, buraz moj? Počelo je, znači, malo 30 sekundi. I onda će da nas ganjaju vještice, duhovi, ovo, ono, pa svašta. Ajoj, šone, bit će piška. Joj, moj, buraz, stan, polako. Napravio sam sve pikek, šta sad da radimo? Aj, brzo. Čekaj, da se meni ovo ispeče, da ga i ja napravim. Hajde, Impe, halo. Evo ga, ispeklo se. Ma, mi, o, Impe, gotovo je, buraz moj. O, joj, ovo je malo falo. Znači malo je falo, Impe. Ne upaš, čovječe, šta je ovo što? Jeblite dijamanti, jeblate kuća, znači slušaj me ovako, majmune, mi smo trebali mač napraviti, a ne ovo čudo. Bježi, Impe, bježi, ubit će, jao. Poginuo, pa kad prije konju jedan, pa ljudi moji, dobro je, ja još umro nisam, znači ne da se, šone, okej, moram pazit, Impe, evo ga, buraz moj, ponovo nešto pada, nešto će da se desi strašno, ne, ajoj, Impe. Ajoj, Impe, ništa se ne dešava, ajoj, evo zombija, Impe, u pomoć, ajoj, Impe, slušaj, imaš ti, dobro, imam ja kamena, slušaj, ajoj, gotovo, najebali smo, Impe, samo trči sad. Ma trčim ja, buraz moj, ali dokaću da trčim, joj, trebam hrane, Impe, treba mi hrane, znači trebamo naći pokutno nešto. Imam ti ja cvijet, ako može pomoći. Ma jebol te cvijet, nemoj me zepa, slušaj ovako, pravimo novu ovo čuto, gledaj sad, ej, vidi konja, pa što si ti napravio, ja napravio, joj, budali. Ej, imaš drveta, šta? Stani, evo, napravio sam mač, Impe. Pa caj mi drveta, halo! Napravio sam mač, eto ti mač tu, joj, Impe. Evo i, šone. Impe, brani me, tu, oj, dobro, Impe. Polako, Impe, polako, brate, uzmaj ovu hranu. Molim te da napravim iron mač. Evo ti, iron mač, otkud tebi toliko iron?
A joj, još 5 sekundi, Impe, Impe, nemoj ga na mene gurat, jebol te on. Nemoj ga na mene gurat, polako Impe, da vidimo šta je sta... I jao, Impe, i jao, Impe, vidi brzine, i jao, pa mi se drogiramo. Kakve brzine, Šone? Pa, de, baš nisam imao brzine. Ja nisam dobio čoveče, nisam ja, pošto sam umro, meni sad, ono, znaš, priprema, imam još malo, pa će i mene onda krenuti. Ne veze, bilo kako bilo, ovaj prvi talas sam ja uspio da preživim, ti nažalost nisi, ali šta je tu je, šta je tu je, brate moj. E, slušaj, uzmaj ovo čudo, šta nama treba, brate? Znači, šta nam treba, daj, imaš te Airona. Pa ima, pojao sam ja tu, imam ja još malo. Nemam Airona. Čekaj, evo ovamo konja, evo Šoreta, evo krava, evo ima sve. Halo, majmune, ti si konj, jesi ti zaboravio da si ti konj, ne ja, ma ja budali čovjeka. Gdje je krava, ubijaj krave. O, Impe, pauk, pauk, Impe. Impe, buraz moj, joj, padaju, jebote, sunce, bježi, bježi, Impe, daj tu hranu, daj tu hranu, brate moj. Sačka, evo ti, evo malo, treba malo meni dođi, eto ti. Dobro je, ovaj pauk, tašni ovi pauci nisu toliko opasni, znači koliko sam ja mislio, zombi su bili dosta opasniji. Joj, Impe, vidi gore kako je lijepo, buraz moj, zamislite, e, halo, zamislite da ovdje preživljajemo ovu, ono, pa vidi drveta gore, ajde ubijaj, ovo će treba nam, znači, za kreveta, pa šta ćemo mi kad noć padni, razumiješ? Jao, imam dvije vune, Šore. Impe, ali ima problem. Slušaj. Da, hajmo da tražim ovce. Slušaj, majmune, imamo problem. Jao, Impe, pčele. Impe, najebao sam. Impe. Ubao će te u guzac. Pa, jeblate. Ma, jalo, slušaj, ako i ja požarim pa te uvode tamo gdje ne treba, znači nisi ti bi dobro. Nemoj bježat, halo, vrat se mala, to je to, jao, Impe. Pa što je ubi, konju jedan, evo za 3 sekunde meni dolazi ponovo ovo, joj. Jao, Impe, Impe, gotovo, pogido sam. Poginut ću, neću poginut, živ sam. Ja sam poginuo, buraz. Jo, Impe, brate moj, halo, šta je bilo, buraz moj? Pa ja umro, evo, živio si i dalje, gorim, pa je ovo normalno, brate. Aj, pa nema, vidjet ću šta se ovdje stvarno, dođe vam. Ljudi, ostavite taj like, ostavite taj like, ne znam gdje si ti, brate moj. Gdje si očišao, gdje smo otišli? Sad ću ja doći po tebe, sad ću doći. Joj, ajde. Nemoj ti dolazit po mene, konju jedan. Nemoj ti dolazit po mene, buraz moj, pa vidim ja gdje je tu. Ajoj, pa šta je tu? Kako vidiš, gdje si? Pa šta je to, kako je to čudo tu, moj brate? Šta se tu dešava? Eto me, majmune, znači idem, evo, gledaj vamo odakle smo i do... Eno te, halo, šta to puca oko tebe? Aha, šone, pucaju TNT-evi, joj, problem, evo. Možda vidiš šta se ovamo stvorilo, bukvalno se stvorio zamak od ove vatre, od magme. Ljudi moji, da li ste ovo ikad vidjeli u Minecraftu? Znam da niste, tako da lupte taj subscribe i ostavite taj like. Pa kako sam poginuo, upao unutra, brate moj, usred zamka. Pa ja sam upao, ali sam odmah se digao, još u dobro. Pa ja upao u lavu majmune, ona jedan. Halo, šta se to dešava? Šutnije, nikako dobro što ne stvorilo. Ajde, izlazi ovdje dole, evo, kopam ti majmune. Evo, živ sam. Pa konju, jedan što si izašao tu, vidi ovdje. Jo, Impe, slušaj, ja imam pripremi još 60 sekundi prije nego što počne sve ponovo. Pa znam, zato ti govorim i čujem ovamo ovcu, ajde je ubijemo. Ajde je ubijemo, znači noć pada. Jao, Impe, koliko imaš vune, brate moj? Imam, ne imam ništa. Kako nemaš ništa, majmune, jedan, pa jesi rekao da imaš dvije, pa braćo, jel rekao da ima dvije? Imao, ali sam morao da izađem iz one vatre tamo, morao sam se popet nekako. Pa ti si glup čovjek, pa ti si konjina. Hoći da nađem ovce. Pa majmune jedan, ja sad imam dvije vune, ti da sačuvao ne... Impe! Joj, Šone, upomoć! Joj, Impe, aj, pa majmune ti skriv. Pa meni ni priprema nije bila završila, brate moj, znači mene je grom opalio dva puta. Pa ovo nije humano, o Impe, gađa me skeleton, upomoć buraz moj. Bježi, sad ću pomoć, samo bježi, samo sakri se Šone. O, gdje da se sakrijem, sunce ti jebe. Impe, pomaži buraz moj. Ne, Impe, gotovo, nisam, evo me Impe. Bježi, konj, jedan šta je opet zombi stvarno. Ubijaj, jebem ti zombi, ubijaj, ja ih ne mogu više gledat. Znači, sanjaću ih, braćo, sanjaću ih večera, znači ovo nije humano. Idemo, 15.000 lajkova ako želite drugi dio, znači kod Impeta brata, i naravno upalite to zvonce ukoliko još uvijek niste, i također zaprate me svi na Instagramu @sonejovanovic. Ubijaj ih, Impe, ubijaj, bravo majmune. Služaj, eto me ispred tebe, ima neki koristi od tebe. Pa što ću buraz moj, nemam bolan, toliko nisam imao helta. Jao, Impe, jao, imaš tišta hrane da mi daš? Imaš tišta? Imam. Daj vam. Jaj. Kako jaj, bro? Mrkva, evo ti. Otkud ti mrkva, majmune? U svinju izgleda, otkud mi mrkva? Pa otkud, pa to te ja pitam, otkud ti... Jel se može od svinje dobiti mrkva? Jao, Impe, gotovo, buraz,
Šone! Ne, ba, o, u, Impe. Impe, ubijaj. Saš ga ubi. Jao, ljudi. Jao. Ne mogu doći do njega. Jo, ubijaj Impe, dva srca. Ubio sam ga, dobro. Legi. Pazi, pazi Impe. Odlično, odlično, živi smo. Ajoj. Pa Šone, evo nam kreveta, vidi. Jao, pa bravo. Pa bravo, legenda. Pa nisam ja glup ko što ti misliš. Pa nisi ti glup ko što ja mislim. Ti si malo i gluplji, razumiješ. Možu konju jedan uzmaj. Da nemoj si ti uvrijed, brate moj. E, slušaj, da vidimo koliko je sad imamo vune. Da vidimo. Evo ti ovo čudo. Aj vidi, aj molim. Imam 5 komada. To je to, ja imam 2, znači imamo... Pa to je to, pa bravo. 6 komada imam. Pa bravo, kraj. Jao, Impe, blazer, Impe. Upamoć! Oh, Impe, jel i tebe to sad gađa, Impe? Samo nemoj reći da i tebe gađa, Impe. Impe. Imam još 20 sekundi žena. Oj, Impe, gađa buras. Gađa. Ovo treba nam hrane, poginit ćemo, što ne znači ko veliki. Još 12 sekundi do nove katastrofe, burazeru moj. Znači, burazeru moj, ajoj, pa ovo će da bude prenapito. Šta je konju jedan? Dobro je opet, vidi, ubili su nas samo po jednu. Tako da, živjeli smo stvarno dosta. Jao, Impe, ja što sam živio sam, Impe, TNT iza mene. Impe. Ti si poginuo čovjek, ti si smrtav čovjek. Ma, marš, uvod. Dobre, odlično. Šone, za 10 sekundi nova katastrofa. Marš od mene, sklonce, znači ja moram bježati od njega. Znači ja moram bježati od njega. Ovce! Gdje su ovce? Pa šta će nam ovce, imamo sasvim dovoljno gubi. Pa da jedemo, nemamo hrane. Aj, Šone! A, Impe, šta je to, sunce ti jede. Aj, upamoć! A, bjež, od vam, Impe. Od vam, burad. Gdje ću, ne mogu, ubij ga. Konju jedan, nisi mi ništa pomogu. Impe. Oj, ubi mene, jebo sebi tetku. Ajoj, šta ćemo sad? Ovo je pretješko, to je najteži challenge do sad, definitivno. Kakvi diamanti, nema teorije da mi preživimo, kamo da nađemo diamanti. Nema pojma, pa možeš piskati krijeljni u manje šta mi nas sve čekalo dole, moj brat. Oj, šuti. Ja stvarno ne znam, brate moj, šta ćemo i kako ćemo. Znači, ljudi moji, slušaj Impe, od vam, brate moj, iz epizode u epizodu sve je teže i teže. Znači, mi nismo normalni s ovim challenge-ima. Ukoliko želite još ovakvih challenge-a, opet ću da kažem, znači, lajkujte video, lupte subscribe, upalite zvonce, također pišite dole u komentarima. Ovdje ćemo Impe da mi sad stanemo buraz, pa ćemo nastaviti neki sljedeći put. To je bilo to i veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro, poj! I da, nemojte zaboraviti da posjetite brata Impeta.